Svake godine u svetu u saobraćaju pogine oko 1,2 miliona ljudi, zbog čega su Ujedinjene nacije odlučile da se jedan dan u novembru posveti sećanju na njih. I ove godine Agencija za bezbednost saobraćaja obeležila je taj dan. Danas to nisu samo brojevi, nije statistika koja se vodi. Svaki broj ima svoje ime i prezime. Svako ime i prezime ima i svoje roditelje, svoje braću i sestre, svoje kumove, svoje prijatelje. Saobraćajne nezgode ostavljaju trajne posledice na čitavo društvo. Ne samo na pojedince kojima se dogodi saobraćajna nezgoda, već i na porodice, na okruženje, na čitavu državu. Danas se sećamo svih žrtava saobraćajnih nezgoda. Danas želimo da se posebno zahvalimo i svima koji rade u sistemu hitnog zbrinjavanja, i medicinskim službama, i vatrogascima, i saobraćajnim policajcima, svima onima koji rade da što pre izađu na lice mesta saobraćajne nezgode i svojim radom doprinose da se smanje posledice tih saobraćajnih nezgoda. I upravo to jeste tema obeležavanja ovog današnjeg dana. Ono što posebno želim da istaknem jeste da Agencija za bezbednost saobraćaja će u narednom periodu delovati na taj način da podižemo nivo saobraćaja kulture, da upozoravamo na rizike o nastanku saobraćajnih nezgoda, na rizike da se saobraćajne nezgode događaju u deliću trenutka, u deliću sekunde koji može promeniti život svakom učesniku u saobraćaju. I upravo sećajući se na sve žrtve saobraćajnih nezgoda, danas govorimo o tome šta ćemo uraditi u narednom periodu kako bismo smanjili stradanja na našim putevima. Statistika kaže da je u svetu najčešći uzrok nasilne smrti mladih do 29 godina upravo gubitak života u saobraćaju. Neumoljiva statistika pokazuje da imamo oko 500 poginulih na godišnjem nivou, oko 3000 lica zadobije teže telesne povrede. Ono što nas posebno brine je što imamo oko 10 dece na godišnjem nivou poginulih i što je svako 4. poginulo lice mlađe od 30 godina. To govori o tome da moramo mnogo više da radimo, da mnogo više sinergije pokažemo i da odgovorni subjekti daju maksimum da bismo unapredili ovo stanje. Svakako i mi u Ministarstvu unutrašnjih poslova ćemo, kao i svake godine, dati maksimum da očuvamo stanje bezbednosti saobraćaja, da unapredimo stanje bezbednosti saobraćaja, da budemo na najrizičnijim deonicama, ali moraju mnogo više i mnogo češće da i mediji, ali i svi drugi pokažu mogućnost da se unapredi edukacija, promeni stav i svest učesnika u saobraćaju. Poštovanjem propisa ćemo jedino doći tamo gde želimo da budemo, a to je među 10 najbezbednijih zemalja Evrope. Mogu svi subjekti koji brinu o bezbednosti saobraćaja najbolje raditi svoj posao, ali dok sami učesnici ne budu promenili svest i ponašali se onako kako bi voleli da se drugi ophode prema njima, bit ćemo i dalje među evropskim državama u kojima je rizik od saobraćajne nezgode najveći.